Prema nekim tumačenjima, začepljeni dimnjak značio je nesreću. Kuća bi bila hladna, a hrana bi ostala sirova. Neispravan dimnjak zaista može izazvati nesreću, odnosno uzrok je čak 60% požara. Sve što ljudi rade na svoju ruku, on radi za sebe. Znači, mi dimnjak ne čistimo što mi volimo čistiti dimnjak, kao dimnjačari, kao lekar vode leče. Ne volimo, on tom poslu, što mu struka. Svaki dimnjak koji zapuši, odgovornosti od paljevine, gušenja. Dok smo ložili još i drva i ugalj i šta znam, nikad nismo sami. On je isto dolazio. Ranije su odžačari posjetili preko 100 kuća dnevno. Nema ti što, ja neću, neću, moraš. Što su bile neke novčane kazne? Novčane kazne. Danas je sasvim drugačije. Ima, ja kažem, izlaz napolje, neće te vidim, ali dobro, za većinom je ljudi pristupačni, neko hoće, neko se možda naljuti, ali to je naša svrha posla. U Staroj Pazovi je nekada bilo 30 odžačara, danas ih je znatno manje. Mladih nema, jer niko ne zna uči školu, on misle da je to prljavo. Opstanak struke ugrožava i nepostojanje škole. Ova naša grupa, što je bila, mi smo jedni od poslednjih. Mi smo odžačari građevinci, koji smo bili školovani za zidanje dimnjaka, za izračišćinu normalno i za zidanje. Posao je rizičan, događaju se i nezgode. Meni pala cigla, to su one stare švapske kuće sa visokim dimnjacima. Ima kad zapali odžak, malo tu bude i... Bude malo nekih intervencija da se gori, da puca, ali to mi to sve sredi. Široko je rasprostranjeno verovanje da odžačar donosi sreću, pa i mi ćemo iskusiti i zato se hvatamo za dugme. Kaže moja žena, kaže, ja sam verovala da odžačar donosi sreću dok se nisam udala za odžačar.